Draže da slušate ovaj band i da uživate u ovoj večeri koju smo priredili za vas. Želim svima da vam se zahvalim što ste prihvatili da budete izlagači na sajmu knjiga i na sajmu obrazovanja. Za nas je ovo, kao kažemo, manje komercijalni sajam i jasno je da je teško obezbediti izlagače i dobar sadržaj i dobar kontent, ali smo se mi potrudili da sa pokrajinskim sekretarijatima, sa gradom, sa nekim drugim institucijama na neki način dođemo do nekih sredstava, pa počnu i vama da pomognemo da budete sa nama. Mislim da je ovo dobra praksa da se malo vidimo, da se podružimo, popričamo. Svi ste vi mahom ne iz Novog Sada, tako da jedno veče bude ovako sajamsko i jedno lepo druženje. Koliko sam čuo ovih dana da su procene posete, da je dobra poseta, nadam se da i vama svima dobro ide, da se knjige prodaju, da ima interesa vezano za obrazovanje. Mi ćemo se potruditi da ovaj sledeći 19. sajam i obrazovanja, odnosno knjiga, bude još jači i bolji i prepuštam vas onoj atmosferi koju sam ipak morao da prekinem, da kažem par reči kao domaćin. Prijatno svima i vidimo se. Hvala lepo.